You need fule, big baby, I'm not fule. I'm gonna sit here baking school way down inside. Hallo. Guten Tag. Ich bin Josa. Josa. Yeah, give me Antu, please. Danke schön. Bog. Daj mi malo oca. Ma kućeš u drugu zgradu. Daj mi onog čovjeka što ti je otac tu u tebe. Ante, da. Ante, bog. A nije baš najbolje. Čuj, ti si, šta si ti mene ono poslao? Da, ma ne, novce nisam primio. Ne znam, izgubilo se putam negdje, izgubilo. Ka ja znam di je? Nisam vam niki 10.000 primio. Šta kako znam da je bilo 10.000? Pa, otprilike natucam, bez veze. Da, nisam ja ništa primio, nemam pojma. Da, nego one hormonalne tablete, da. Reci, kome si to poslao, meni ili mi ženi? Ženi si poslao, jel? Fino. Pa što si napisao za Jozu? Popio sam, da. Pa nije ništa, nije, sve okej, okay. Samo bi te ubio kad bi te ulovio. Da. U ženu me pretvaraš, čovječe Boži. Ja popio ono 20 komada. Pisao 3 put dnevno, a ja zaboravio pit, pa popio 20 od jedan put, nakon 5 dana. Udalo jedna. Pretvaraš me u ženu. Šta mi raste? Šta te briga šta mi raste? Ne raste mi više ono što mi je prije raslo. Eto šta raste. Narasla mi kosa. Bojim se miševa. Idem na dolac, uvatim sebe kako kupujem janjicu. Da. Kad sam ja to kupovao, samo plaćali neki drugi, da. U ženu me, brati, pretvaraš. Evo, čitam neke ženske časopise, lagane križaljke rješavam. Da. I, ne mogu parkom proći, čovječe Boži. Parkom. Mladić zviždje za menom. Da, moram se tući sa bagrom. Mhm. Nokte lakiram na nogama, da. Jel imaš ti protuotrov kakav, recimo? Da. Ali izgledam ja loše, znaš. Samo za nekog rokera, da. Nisam ja toliko utječen, sad mladići su isto, da, mislim, šta fali, ono, čovjek, ako ništa ne proba, ništa ni ne zna, da. Već mi glas počeo pecat. Pa ti tableta. Da. A šta ja mogu? Šta ćeš? Da, gdje pošalj protu otrov? Pa znaš gdje je Jelač Spljac? Da. Šta se bojiš, čovjek samo sjedi, neće te niko porezat, šta se lupiraš? E, tamo imaš rukotvorne. Znaš gdje su rukotvorne, ne znaš. Evo ovako, dođeš na autobusni kolodvor. Dobro, onda željeznički kolodvor, nemoj sad ometat. Dođeš na željezničku, izađeš, staneš ravno. Evo ti je baba jedna sa cekerom. Čim dođeš, baba je lijevo odmah, stoji, čeka tramvaj. Desno ti je trafka, nije moja. Kreneš ravno, pazi čovječ, kućeš mu, da li gledaj da tramvaj ide. Lijevo, desno, pogledaš da li tramvaj, pređeš to, ideš, na taksi sjedneš, pitaš gdje je smič klasova, tu se siđeš dole. Kad dođeš u smič klasovu, ideš samo ravno, onaj haustor, vrata su uvijek otvorena. Skreneš lijevo, nađeš se u braće Kaurića. Pitaš ih, di je Ilca? To ti je najduža ulica, da. Značiš da je najduža, prođi ih par komada koja je najduža, to ti je Ilca. Da. Tamo me čekaj, na 282. Jest. Tamo me čekaj. Ako me nema 2-3 sata, nisam tamo. Nemoj bez reći, šta ja čekat, nema me tamo. Sjedneš na 11, znaš di... Ne gore, nego uđeš unutra. 11. tramvaj. Voziš se do kraja. Sjedneš na 11. opet, kad se okrene, ideš do kraja opet. Na drugu stranu, da. Tamo ću biti. Tamo sam ja, nosim vrata od Škode pod rukom. Tako ćeš me prepoznati. Da. Jer ne možeš uče prepoznat čovječ. Da, ženu se pretvaram. Da. Ajde, Bog. Ajde, i daj požuri, brate. Ja ću, ako ne dođeš za 2 dana, uzet ću rastavu braka. I ode ja fino, u slobodne umjetnike. Ajde, vidimo se. Ajde, vam te požur, molim te. Ajde, viš da se već mijenjam. Mislim, ko doktor Džekelca. I mister Hyde Park. Ajde, požur. Ajde, Bog.
Bravo. Svašta.